pomaže da i neku svoju igru i neku ulogu timu pronađem. I kao što sam rekao, ne opterećujem se uopšte nekim timskim učinkom, učinkom rezultatima ekipe i eto, ja se nadam da ću biti tu kad bude najvažnije na sam trasi. Istina, objektivno smo u veoma teškoj poziciji, za to smo dalje nakon ovog gora zaostaje veliki žal, s obzirom na sve povrede, danas na klinci nije mogo da igra, Pavlović kao što znate nije imao pravo nastupa. Verujem da smo sa njih dvojicom u timu da bi situacija po Galatasara bila mnogo gore ovako. Mi smo imali svoje šanse, oni su pokazali iskustvo u određenim momentima, kad god smo bili blizu, oni su odigrali pametan napad, pogodili težak šut, mi to nismo znali, ne znamo, bili lopte na 4, 5 ili 6 razlike kad god smo se vraćali, eto, mislim da su tu pokazali neku razliku prvenstveno u iskustvu. Nama ostaje da ispravimo neke greške, da se okrenemo u utakmici sa Zvezdom koja je opet jako važna, s obzirom da je derbi, s jedne strane, s druge strane, ta utakmica jedinske lige, da bi pobjeda sebe doveli u mnogo bolju poziciju. I to je to, bit ćemo kompletni i ja se nadam da ćemo se dobro spremiti da igramo i dobro. Sigurno će Zvezda biti motivisan i oni ne dočekuju da su najbolje atmosfere i posle ta dva tri redina poraza. Pa dobro, mislim, za svaku ekipu sezona je teška i dugačka posla. Kad igrate dve utakmice, jednu jadranska liga, drugu evropsku takmičenju, objektivno nije lako konstantno pobeđivati i svaku ekipu se dešava da uđe onako seriju loših rezultata. Tako da, s te strane to je razumljivo, s druge strane opet sigurno da su blage prednosti na domaćem terenu, malo su rezultatski rastrećeni u smislu da imaju dva poraza manje, ali opet verujem da ništa od toga nama neće predstaviti, pravo da igramo na terenu.